Dobro jutro, ovakve čarolije praznične nastavljamo u full tempu. Ja moram kažem da krv nije voda. Kada gledate naše zadrugare i polako poznate njihove familije, porodicu, braću, kumove, pa da kažemo i bratanice i sestričine i tako dalje i tako bliže, ja moram da spomenem jednu našu zadrugarku, staru, novu, koja obara rekorde, da kažemo, bitisanja u Beloj kući, našem imaginarijumu. Ona je trenutno da kažemo, reality učesnik u svim realitima koji su postali sa najviše staža i dana ispred Lepog Miće, verovali meni to ili ne. Njeno ime je Jovana Tomić Matora, a kada spomenu Jovanu Tomić Matora, kažemo krv nije voda, na koga je ona najviše ponosna, i kada se spomene njeno ime, ona se sva razneži, zaplače, i ono drugu Matoru vidimo najemotivniju. A ko bi to mogao da bude nego Dunja. Dunja Tomić, Dunja, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, Dunjice. Kako si nam, Dunja? Dobro. Jesi se umorila? Ne. Jesi pevala? Da. Jesi igrala? Jer se jedno čekaš novu godinu? Pa malo. Deda Mraza, si dobila neke poklone od Deda Mraza? Uskoro će. Sa nama je Dunjica, evo, pričat ćemo i sa malom Dunjom. Kažemo, dok se ona malo opusti. Dok se Dunjica malo opusti, tu je i njen otac i Matorin brat, koji mi je mnogo spominjala i dolazi u zadrugu. Moj veliki prijatelj i brat, Čile. Čile, brate, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro. Ovo je bilo jedno iznenađenje i za naše gledalce i za sve. Eto da dođeš sa Dunjicom. Ona je trebala da dođe sa njenom plesnom školom. Dunja, kako se zove tvoja plesna škola? Black Squadom, ali nešto se tu iskomplikovalo. A mi znamo, eto, Dunja, da si Čile, ona bila prvakinja, tako? Pa jeste, da. Koliko si medalja osvojila i pehara, Dunja? Pa dva pehara, mnogo medalje, ne znam koliko ima. Jer voliš više da igraš ili da pevaš? Pa sada pevam. Sad više voliš da pevaš? Da. Čile, znači, povukla je na... Pa jeste, da. Sad više na tvoju stranu, eto, moram da kažemo da Dunjina mama je isto profesionalni igrač, bila nekada, Suzana, i to je povukla i na mamu i na tetku. Jeste. I na tebe, Čile, mi smo igrali zajedno folklor. Jeste. Moram kažem isto da je Čile bio vrhunski folkloraš, igrao u prvoj postavi kod našeg pokojnog Mileta Pacova. Ja kad spomenem Mileta Pacova, niko mi ne veruje da je to stvarno čovjek da postoje, da je postoje nekada. Prošli put smo pričali. Tako je, da smo pričali to u emisiji. Čile, možda nam kažeš kakvi su, prego što budemo pričali o Matoroj, kakva nam je Dunjica i šta najviše ona voli da radi? Eto, da više voli da peva, što ste... Pa eto, sad je trenutno pevanje u nekom fazonu generalno. Kod Leontine? Rolija, da, kod Leontine. Evo, malo pre su imali ovaj nastup generalno ovaj, kod Carape i kod Deje. Pa eto, ja i ti smo se čuli, u principu popijemo kafu i... Ja sam rekao, kad je Dunja tu, mora Dunja da dođe tu, kod nas. Ako možemo da gostujemo i naravno, eto, pošto su... Uvek se to sve desi spontano. Ja mislim da možeš da kažeš prvi put za ovih šest sezona da odahneš, da kažeš da je Matora nikad bolja. Ne nervira se, nema emotivne veze, koliko smo mogli mi da ispratimo. Pa veruj mi i da ne pratim. Pa ne pratiš, ali sigurno te ljudi manje zovu. Da, nema u principu nekih tenzija, niko ništa, ono, bar u kući što se roditelja tiče, bono. Manje više i ne spominju, znači da je dobra. Čim ovaj ne drame, znači da je dobra. A Čile, reci nam, evo, mene zanima Dunja, eto, i Dunja će nam kaže, jer je ovaj, to nam učila, kako je povukla to da igra i da peva? Znamo da ima, eto, genijsko čudo, naravno moram da kažem da je to nasledila od vas, ali eto, pevanje. Pa ne znam. To sama ona to... Pa eto, jednostavno ono, zavolela, ovaj, mi smo je podržali u svemu tome, za sad ju i... Šta znam, lepo ide, druži se sa decom, u principu, hor je odličan, cela ekipa je odlična, organizacija je odlična, imaju nastupe, više ne znam, evo ona, neki godinu i po dana kako je ovaj u horu Čarolija, mnogo nastupa imaju, stvarno preozbiljna organizacija, ne znam, sve pohvale za njih, generalno ono, eto, dete voli, mi je puštamo samo ovaj u tim nekim... Tebi od malena, tvoji su isto, želje bila tvoje majici da ti sviraš violinu. Je li tako? Pa jeste. A onda je na kraju Dunja uzela svira violinu. Jeste, da li je nije nešto mnogo držalo. Čim je dobila violinu od tetke, kada je trebalo da se trenira zapravo kući, nešto nije je zanimalo toliko, pa se prebacila. Ma zna da je posao samo da budeš frontman, da pevaš i da djuskaš ove. Ja moram da se nadovežem, ja sam videla da ono od tetke sve dobija. Da. Je li to najbolja tetka?
Jeste, a ti nedostaje? Da. Ili gledaš? Da. Jel si gledala sad na Zadrugoviziji kada je džuskala? Da. Kako je bila? Dobre korake napravila? Si zapamtila njene korake? Da. Ruka pijete, a meni je muka. Kako je pokazala? Nisi gledala to? Pa nisam gledala celo. Aha, dobro. Sigurna sam da ćeš sledeći put da pogledaš pa da nam spremiš ovde. Mi tebe mnogo pratimo, ti mnogo bre lepo džuskaš. Kako si je naučila to? Pa mnogo sam učila. Vežbala si, jel tako? Da. Ništa, ti se opusti malo u ovaj, kad budeš htjela da pričaš šta god budeš želela, ali želiš nekog da pozdraviš možda? Tvoje drugarice iz odeljenja. A Dunja, koju ti pesmu voliš, uz koju pesmu najviše voliš da džuskaš, da ti mi posle pustimo da nam pokažeš ovde kod nas u studiju kako ti izvodiš te tvoje korake? Koja ti je omiljena pesma? Da li može se sjećaš? Kako se zove? Sigurno. Sad će da se seti. Ba da, polako. Evo dok se budemo da seti kako se zove ta pesmica. Hip-hop neki da bude neki nešto. Neki hip-hop, eto Ređa, neki hip-hop. Možemo mi da ti izaberemo neki hip-hop osjeti da ona može freestyle neki pa da. Pa neki freestyle da bude eto, malo brže. Eto urednica naša Ivana i ona je u toj, ona se razume taj hip-hop, taj R&B. Možda nađeš neki hip-hop, kad budeš pripremila, Dunja će posle da nam odigra ovde, da vidimo ovde premijerno u našem jutarnjem programu. Čile, ste poslali matorovu novogodišnju čestitku? Pa nismo još, mi ćemo za slavu u principu da šaljimo. Ne, mislim, takav je ono, video. Video jesmo. E to, da. Ko je sve tu poslao video čestitku? Ko je bio? Pa, ovaj put su Dunja i baba da. Se snimali, ja sam radio. Mama je radila, njih dve su se zapravo snimale. A mama snimala. Da. A mama je snimala. I šta si poželjala za novu godinu, tetki? Ajde, hoće da nam kažeš. Pa neće sad da otkrije. To treba da bude iznenađenje, jel da, Dunja? Ti hoćeš da iznenadiš. Dunja hoće da iznenadi tetku. Ali eto, Čile, znači, preposlali ste jednu poruku. Možda eto da malo i prokomentarišeš. Videli smo i njenu situaciju. Sa njenim, da kažemo, nekim devojkama koje su u zadruzi. Uglavnom pričali su svi da nju iskorišćavaju, da žele da dođu do kadra, da eto ona je, da kažemo, ne možemo kažemo labilna, da je lako zaljubljiva. Da. I da nekako oni to iskoriste na neki način i kao čao, doviđenja, prijetno. Kako si ti to kao brat podnosio i da li si ti mogao da utičeš nekada na nju? Na sve to? Pa nema mi smutica generalno. Pa šta Boki sad je nešto tu da pameti, nije mala. Sa djetko koja je ovo naš. Mogu da i kažem opet da je naš, ali ona tera po svom, mislim, znate svi vrlo dobro. Meni ona delo da je od uvek tako bila. Pa uvek mislim, tako, znate, nema. Da na nju nikad niko nije mogao da utiče. Niko, ne. Ona ali uvek sad je bila emotivna i hoće da posluša ili da će sasluša, to je ono, pitanje. Da, ja. Evo poslednje vreme, kažu, nema Đedovića, nema i nema Sandre Rešić, da budu ti koji će kao da podrže, pošto skoro su pričali kao prevare u braku, da li su muške ili ženske strane, ali evo Matora je tu pored Zvezdana. I Matora nekako kao da je ona sad to preuzela ulogu ili se to tako namestilo. Ti evo znaš, kako ti deluje ta priča, eto Zvezdan i Anđela, možda si ispratio to, eto, a Matora je jedna, da kažemo, najbolji prijateljica Zvezdana u Beloj kući. Oj, pa šta znam, znači, prošli put kad sam bio, generalno smo spominjali tako neke situacije, pa ne znam, mislim da se stvori emocija posle izvesnog vremena, znaš. Ja ne bi nikad ušao, rekao sam, znaš, oženje ne bi. Ne bi nikad ušao? Ne bi ušao nikad. Ili misliš da bi mogao da se nešto desi? Pa ne znam, jednostavno ne želim da diram, ne bi da rizikujem, razumeš, jednostavno. Po meni je bolje tako da čovjek kaže ne znam, pa mislim, nego da garantuje da ne bi se ništa desilo i onda uđe i desi se. Yes. Ako kažeš ne znam, ogradio yes. si se i ispadneš onda crna ovca, onda da. Budeš na stubu srama, onda ne znam ni ja. Jer čini mi se da Anđeli nekako više zameraju to što je ona prošle godine osuđivala devojke koje su bile u sličnoj situaciji u kojoj je ona sada, više zameraju to nego samo ovu situaciju koja se desila. Pa, kako ona je kao moralisala njima prošle godine i sada ju svi prebacuju za to. A eto, kolo sreće se da nije možda život, moralisala prošle godine u takvim odnosima, možda je sad ne bi toliko uzeli za zlo. Pa ne bi sigurno, ono, nikad ne osuđuje, nikad gledalce, mislim da nisu ni osuđivali ljubav i sad toliko sam čin te preljube koliko, eto, sve to pre i sve to posle. Eto, vidjeli smo i ova
priča sa Dejanom, koliko je bila jedna ljubav velika i sve ostalo i onda niko nije sad Aleksandru suđivo što ga ona ostavila i što se zaljubila u drugog, već upravo to što je predstavljao tu idealnu vezu i sve to. Sjetimo se početka Zadruge 6 kada je on došao da iznenadi u Rajski vrat. Da. Ko bi rekao da će... To je sve delovalo prosto idealno. Ja sam mislila da će zaista ostati ta veza jedna od uspešnih, ali eto, nije se desilo, ali eto, postoji neke veze koje su se, evo sad ćemo još malo da otkrijemo, koje su se i Zadruge nastavile u spoljnom svetu. Evo, Kristijan i Kristina su dobili dete, Anja i Cvele se verili. Znači, neke ljubavi ipak opstane. Maja Hadrović je opet trudna sa Alenom, imaju već sina, tako da prelepe je vesti, stvarno. Milica Kemez čeka isto. Milica Kemez isto čeka. Santanu. Milica više ništa ne čeka. Mici ne čeka ništa. Čiki, reci, brate, malo ispričaj eto našim gledalcima kako mi živimo, brate, u našem kraju. Kako je Železnik? Ja volim Železnik. Malo ga hvali, brate. Pa na što moraju da dođu pa da vidi. Znaš, ovako ne možeš da opišeš rečima. E, se pripremaš šta rade kumovi, boski ekipa? Pa... Viđemo se, dobri su svi. Pozdravljamo ih ovim putem, jel da? Da, pozdravimo kuma i da pozdravimo, moramo da pozdravimo naše veterane Železnika. Jeste, da. Našeg trenera Mađu. Da, da, da. Selektora, da. Njegov majku i sve veterane koji su, eto, gore u našem kraju i koji održavaju stadion. I jedno čekamo da ih gledamo. Čiki, ti bi mogo da igraš, brate, malo? Pa mogu, da, ali nemam vremena. Ne možeš zbog posla? Nemam zbog posla, ne mogu. Da. Eto, režija, kad bude spremila pesmu, neki... Da. Kad bude spremila kasnije za Dunjicu, Dunjica će da nam ovde odigra nešto. Dunjica, ćeš da nam otpevaš nešto. Što voliš da pevaš najviše? Koja ti je omiljena pesma? Pa neka nova. Dobro. Hoćeš da je otpevaš, da čuješ, da nas iznenadiš? Da čujemo. Ali sam zaboravila neke delove kako idu. Ništa, ti probaj. Ba ti otpevaj šta ti želiš i šta želiš, slobodno. Ajde, otpevaj šta hoćeš. Jel možeš? Se stidimo. Pa malo se stidi, da. Jel možeš? Ajde, nešto, hoćeš neku sa hora. U horu, jel tako? Pa da, slobodno sa hora neku otpevaj. Eto, možete dok se... Tu mnogo pesmica znači. Dunjica i ja se slažemo, obukle smo crveno obe. Hoćeš da sedneš pored mene, zajedno pevamo. Ajde, dođi. Eto, dođi tu, Milica, ti možeš, eto. Samo mi kaže koja pesmica, možda i ja znam. Evo dok se Dunjica počne da peva pesmicu. Koju pesmicu si mislila da pevamo? Moram kažem da možete nas uskoro i pratite, kao što smo najavili novi projekat. Hoćeš Zvončići ili... Zvončići ili... Deda Mraze, ću što da pevamo? Ajde. Ajde. Ajde, evo sad ćemo mi zajedno. Ili Fijakir stari, šta je, ha? Ne znam to. Deda Mraze. Ajde. To ono ne skreće sa staze, jel tako? Ajde. 3, 4, sad. Preko brdo, preko brega. Ide belog snega, jure neke sanke. Srebrne i tanke. Deda Mraze. Ne skreći sa staze, ne oklavaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Upadaju s neba bele zvezde, sanke Deda Mraza. Preko brda jeze, padajte pahulje, smešnije i belje. Deda Mraza stiše na veselje. Bravo! Pa ja sam sad oduševljena. Svaka ti čast. Jel prošla sad trema? Pa da, to je to. Nema treme kad je Dunjica u pitanju. Ni tata nije imao tremu nikad kad je džuskao. Ni mama, a i ni tetka. To ti je, znaš kako, kad kažu sino do Aguera u futbolu, kaže, deda mu je Maradona, tata mu je Aguero, a kumu je Messi. Pa kako taj mali ne može da bude onda... Zapravo, ili obrnuta priča. Ne, pa da, od Aguera sin. Messi je sin, ili Aguero? Ne, od Aguera sin. Aguero je oženio čerku od Messija, od Maradona. Od Maradone, da. I onda mu je Maradona, deda malo, a kum Messi. Da. E, to je tako i kod Dunjice. Ne može da bude... Dunja će vam biti... Vidjet ćete, evo posle kako Dunja džuska, pa da kažemo... Kao Messi u futbolu, tako će ona da vam bude u dance-u. Nećemo da preterujemo, daće Bog, ali opet mora da vežba.
Mora da vežba. Pa vežba. Recimo, Ana, gde si ti? Imamo li, moramo da vežbamo. U najluđoj noći. S kim ćeš provesti? Sa Borom? Moram ja da vidim gde Mirče onda. Jel to? Tomada najavi, Mirče peva na Vodi kafana. Eto, sratit ću ako njega. On je sutra tamo i sigurno će biti sjajan provod. Prošle godine je pevao na Riveru. Ja kada sam videla, nije mogla igla da se baci, tako će sigurno biti sutra na Vodi kafana. To je ono, traje do kraja ujutru. To traje do... Tako da mogu ja posle da svratim, da vam pošaljem jednu čestitku. Nova godina. Veruj mi, nećeš se pokajati ako odeš. Veruj mi, bit će... Bila sam jednom, ali nešto kratko, umorna sam baš bila tamo, do zore nešto traje, baš dugo. Ja ti preporučam reći. Evo, bili smo zajedno, ja mislim, sa Šopićkom, kad bi... Pa si za moje rođeno, mi smo posle išli tamo. Prvo dva Jelena, pa smo produženi. Znači, vi ste, pa, evo, tamo da ti muškarac čestuje novu godinu, danas smo čitali, kaže da obavezno u novoj godini treba muško da ti čestita. Strava. Da, da, prvi muško je kao da bi ti bila uspešna godina. Nisam ja, meni vas za žene. Treba da čestita, muškarac muškarcu onda. Da. Muškarac muškarcu. Znači, e, ja moram da kažem da sam ja naslikala ovo. Evo, ovako izgleda. Kome ćeš to da pokloniš? I ovo je, pa ne znam. Vidjet ćemo još. Ovo je jedan cvet, lotus, koji opstaje u bari i u prljavoj vodi. To je inače moj simbol, ja ga obožavam. I ovde gore piše 2023. i simbol omege, da sve ima početak i svoj kraj. Tako da je jedna simbolična slika kako želim da ovaj nova godina bude svima vama, da ostavite čisti pored svega to što se dešava. Nisam baš nešto talentovana specijalno za slikanje, ali može da proći. Onda je nisi, ja ne bih znala nacrtam ni cvet ovaj. Ne mogu samo da napomenem, malo pre smo spominjali šta se dešavalo u Rajskom vrtu na početku Zadruge, pa da kažem da obavezno gledate večeras Pitam za druga. Bićemo Panda i ja i imamo jedan onako pregled godine, što se kaže. Verujem da ste mnogo situacija zaboravili, šta se to dešavalo od septembra, tako da gledajte večeras od 20 časova, da vas posetimo sve ono što ste zaboravili ili što mislite možda da je bilo prošle godine, a u stvari je ove sezone. E, to je odlično. Tamo da se, zato što više je neverovatno koliko se situacija desilo. Znači, prvo je ušao car, prvo su se muvali Zvezdan i Aleksandra. Sad mnogi pričaju da Zvezdan neće stati sa... Da, a večera su porodice, kažu. Eto da su večera s porodice, da je to bilo juče. Gdje? U Zadruzi? Da, da. Režija, gdje ste rekli da je to? Upitam za druga. Večera su porodice. A večera su porodice. E pa, mi smo snimali i rekapitulaciju godine. Pratite vi svako veče, bit će iznenađenja, kao što sam rekla. Tako, jedno čekamo, gledamo i da vidimo. Da, i to sam krenula da kažem. Da jednostavno, baš se onako dosta situacija izdešavalo i čini mi se kao da je 10 meseci već reality, ali nije. Jednostavno, evo sad i ova veza Zvezdana i Anđele i Miljana koja je bila te sa Bebicom, te sa Zolom. Zola koja je promenio ploču prema Miljani, meni je to iskreno čudno, ja se ne bih upuštala na Miljaninom mestu. Ni malo, jer ne znam, ne verujem u nešto, ali eto sad kao... On tu nikad prema njoj nije bio bolji, eto ne znam da li si ti primetio. Čudno vam je to, jeli? Čudno mi je to nekako, da li je to taj inat proradio, zato što je Marija toliko bila protiv njihove veze, ne znam. A eto, desio se lepe stvari, odnos Ivana Marinkovića i malog Željka, koja mislim da je jedan od najemotivnijih susreta koji obeleži ovu sezonu. Tako da to mogu i nama gledalci da se javi, da nam pišu šta je to što je njima obeležilo ovaj, da kažemo, kraj godine. A i svi kažu od nove godine kreću najveće dešavanje, vi to najbolje znate, stvarno nove godine. Uvijek se nešto desi, neke nove veze, neke nove ljubavi, neki novi ulazci, tako da ne znam, Žana je ušla u Zadru. Čile, da li se ono Žana? Žana je isto naša komšinica, misli kad u jednu ruku. Da, misli, znam da su ona i ona nešto bile dobre, sad nešto čujem da nisu, jesu, nisu, nemam pojma. A Boga mi bilo je turbulentno između. Nemam pojma, znam da je prošle godine ona nešto ušla pa je brzo izašla, koliko ja znam. Nemam pojma, znam da su se družile, sad ne znam nešto, koliko sam po portalima čitao, da li su dobre, da li nisu, šta su, nemam pojma. Ja sam joj srela večer pred njen ulazak i baš sam joj pitala za Jovanu, rekla je da koliko ona zna da su u dobrim odnosima, ali isto tako gledala sam njen ulazak, nisu se baš, što se kaže, obradovale. Nemam pojma, baš ne znam, baš ne znam. Vidjet ćemo. Ali ja mislim da je režija spremila, Dunjice, ti možda staneš ovdje ispred.
Evo, evo, malo da se odmah kamera, ovdje ispred se to, evo. E, tu, okreneš se tamo, u kameri. A mi ćemo te aplaudiramo odavde. I jedna pesma ide za Dunjicu i da nam pođe s kanal. Može samo se čuje jače? Uopšte postidela, kad smo te pitali nešto pričaš, tad se stidiš. Znači, više voliš da igraš nego da pričaš. Jel da? To je to. Da, evo, ljudi, možete to da vidite sa nama ovdje u studiju su materni brat i njena, da kažemo, naravno njena mala bratanica Dunja. Dunja, koliko imaš ti godina sad? Šest. Ili ideš u predškolsko? Da. Je, znaš... Šta si naučila u predškolskom? Sad. Slova, pišeš, brojiš. Boje. Pa... Šta si naučila? Još uvijek se igraju. Moj sin ima 6 godina, ide u predškolsko. Još uvijek uživaju i to je sad najlepši period, ja mislim, onako pred školu. A sljedeće godine će da uče, ali tako? Jesu. Pa da. Znači, eto, s nama je danas u studiju bila Dunjica i brat moj Ćile. I još jednom moram da kažem, evo, Ana, aj ti možeš premijer da kažeš gdje smo za novu godinu, šta ćemo snimati i kad premijerno počinje naša nova emisija. Kam Palas, sam dobro rekla. Beč, ako ste u Beču, obavezno dođite da se družimo, da dočekamo zajedno 2023. godinu. Ja se nadam da još uvijek ima mjesta, znam da je prepuno i da puno ljudi staje u tu salu, tako da će nas biti baš dosta. Orkestar Borka Radivojevića, naravno pevači iz njegovog orkestra, pored njih bit će i Bojana Barektare, Koki,
Kazanova. Kazanova, Bora Santana, Ivana Šopić, moja malenkost. Uživat ćemo večeras pred Novu godinu da onako posljednji dan, predposljednji dan provedemo u Prestižu. I tu će biti ludo, ko je u Beogradu, dva Jelena obavezno, navodi kafana, ja ne znam šta pre da najavim. Svuda smo, tu smo, samo da kažemo, svuda da je dobar provod, tu ćemo biti Čile. Gde ćete vi za Novu godinu? Vrt 204, Bulevar Kralja Aleksandar 204, znači kod Đerom pijace, sjajan ambijent, oaza mira u centru Beograda sa dosta životinja, znači ko voli zmije, papagaje, ribe, imamo vevericu, imamo bradatu agamu, imamo zeca, znači ono, jedan onako preozbiljan lokal za uživanje, eto, u centru grada, ko voli, nek izvoli, što se kaže. Dakle, što bi je to poželio našim gledocima i svima nama, evo, za kraj godine ovako? Pa šta da vam kažem, budite lepi, zdravi, veseli i eto, provedite se sa svojim porodicama i sa bližnjima, provedite ove praznike na najlepši mogući način i to je da ste živi i zdravi, eto, svi komplet. Tako je, mi smo, eto, došli do samog kraja mog, da kažemo, rada u ovoj godini, jer ja moram da krenem upravo na put. Naravno, ide Ana sa mnom i ovim putem želim svima vama da čestitam Novu godinu, da vam poželim puno zdravlja, sreće, da budete veseli, pre svega uporni onome što radite, kao što sam rekao, i zdravi. I ono što je najbitnije, da verujete u ono što radite i verujte mi, nema zime za vas, ni u jednom poslu, pa čak ni u ljubavi i sreći. Šta god da poželite, samo verujte u to. I siguran sam da će vam se to ostvariti i možda i kad se najmanje budete nadali. Bora Santana vam želi svima sreću Novu godinu, sreću novogodišnje praznike. Mi se vidimo, što se mene tiče, sljedeće godine posle Božića i premijerno da gledate Balkanska veselja koja će biti na našoj Red televiziji odmah iza Božića 8. januara. I zato ovim putem idemo gde nego drugo. Palimo motore i belu kuću i hvala vam puno. Ja se odjavljujem. I vidimo se pregled noći.